si mi mozak Ma ti si izmiješala. pio vino, ja lek treba da pijem. Tebi bilo lepo od vina. Ja, glava me zaboli. Kako mišljenje imaš o Ivanu Marinkoviću? Loše. Loše. Ne, da. Zašto? Zato što je i ove sezone pravio dete zarad realitija, onoj najvećoj dromfulji Aleksandri iz Tetova. To je sve video priču, majka kakva je, ona kakva je, sve se to pričalo pre toga, pa je pravio dete i njoj da bi u realitiju imao priču. Meni je to katastrofa. Ti nisi obezbedio jedno dete, drugo dete, ti praviš treće. I još je pričao da želi da rodi. I nema uopšte lepo mišljenje. Ne. Deca kad se prave, treba deca da se obezbede. Nije to tek tako. Nije tako. Majke rade, čuvaju. Radi smo da napravi pravi profil pa dođi pičko. Ne. Nemam lepo mišljenje, a pogotovo što se Željko letos igrao sa tuđim očevima na moru i njega smo molili da krene 10 dana o Miljaninom trošku, da bude sa detetom. Znam da mi neko u live-u kaže dosadan si, ja sjedim i u live-u. Mamu vam jebem. Međutim, on je odbio da ode sa Željkom na more. Nikada mu to neće oprostiti. Nikada u životu. Nikada u životu. Imao je preča posla, čekao je da vidi da li će i njemu da daju pare, bar upola manje nego Jeleni ovoj njegovoj. Tako da, uopšte nemam lepo mišljenje, možda se ljuti ko hoće, može da me podržava ko hoće, apsolutno me ne interesuje, imam pravo na svoje mišljenje, a ljudi koji njega vole, nek idu tamo, neka glasaju i to je to. Ne. Ne. To je isto kao da ti ideš sada u sljedeću sezonu pa i drugu i napraviš dete pa odeš za iduće godine tamo pa pokušaš i treće. Tako je Karac, brata, ne svaćam da ti neko bude u live-u sve kod mene, Marije ili bilo koga, a da te ne poštuje, ne cijeni, ne gotivi, ne podržava. Ljudi, neću da igram više uopšte. Uopšte, šta ovde kod mene rade? Ništa ne rade. Idem ja da spavam, bre, još malo pa 12 sati. Šta je sad, ljudi? Marija, još jedno pitanje što me stvarno zanima. Po tvom mišljenju, pobjednik ove elite i ko je zaslužio, po tvom mišljenju? Po mom mišljenju, pobjednik ove elite je ova Anđela Đuričić. A mene zanima kako mišljenje imaš ti o njoj. Ne ovako važno. To kad pobjediš me možeš pitati. Ali reci mi, pitao sam te ko je po tvom mišljenju pobjednik i da li misliš ti osobno da zaslužuje? Ni slučajno ne mislim da zaslužuje. Mislim da je cele sezone od prvog dana do zadnjeg dana peru i to na centrifugu. Ispiraju. Već se ispere u 5-6 voda. Nju ispiraju u 35 voda. Pa onda stavljaju omekšivač, pa isperu i od tog omekšivača. Mogu ti nešto samo reći? Ne smatram te ovim glupim i naivnim fanaticima i laicima i gledalcima. Ti si bila godinama u realitiju. Jesi ti shvatila poentu realitija? Da kada te produkcija, ajmo reći pod znacima navoda, štiti i brani, jesi ti shvatila da te onda ne vole? Jer kada te štiti i brani produkcija, onda te sav narod userava. A kada te napadaju, narod te brani. Znači svakoga koga vidite i pomislite da produkcija, ne budite retardirani, debili, razumiješ? Svakoga koga vidite da je, ajmo reći, zaštićen u realitiju, taj, vjerujte mi, nije omiljen kod produkcije, nego čak totalno suprotno i totalno naprotiv. I rade, kako vam se tako igraju s mozgom, kako su tako glupi ti ljudi? Ja ne znam, stvarno gledaju samo babe sa 4 razreda osnovne škole iz nekih ruralnih sredina, te realitije i neki retardi, ili ima i neko normalan ko ljudi koji su gledali mene? Mislim, izvinjavam se svim ljudima, podrškama nekih drugih ljudi, ali stvarno, samo sam doživio kod mojih ljudi da kuže neke stvari i da su racionalni i razumljivi. Marija, nemoj zajebavati. Kad tebi dođe, skoro sam rekao velečasni,
Jel sam nešto danas veličasna priča? Sada se apsolutno slažem. Kad tebi dođe Dijana Fala, kad tebi dođe voditelj i kao stane na tvoju stranu ili neće nešto da te napadne ili produkcija neće da te gazi, pa to su radili u 5. sezoni meni, to su radili Miljani koliko puta. Znam ja to. Hvala ljudi, hvala za Korgija, hvala, mnogo je sladak. Jao što je meden, njih najviše volim. Mnogo je sladak, hvala puno. Ajde ljudi puta 3. Da, no ja to znam bre, meni to jasno nego ja. Jao što je meden. Jao ljudi, jao hvala Loli. Jao, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Kako dupence mrda tamo ovamo. Alma, hvala Anči. Jao, hvala ljudi puno. Jao, ljudi, hvala puno. A Marija se stvarno obraduje. Astrofeniks. Hvala, mnogo je sladak. Kako bi ga čuvala ovdje kući. Kod mene... Jel bi volila Korgija imat? Luče. Jel bi volila imat Korgija jedno kući, Marija? Mnogo mi je sladak, da. Mnogo bih volela. Mnogo bih volela, mnogo mi je sladak. Bravo ljudi! Hvala vam puno. Jao, evo ga, vidi ga. Dođi. Dođi, Luče. Mama, ti više voliš Korgija od mene. Gle, idemo ljudi! Jao, evo ga! Jao, dođi! Ajmo ljudi, svi po jednog Korgija, koja je mogućnost. Luče, malo! Slatko! Jao, kako ću da budem ime? Da! Ajmo ljudi, svi po jednog Korgija, 50 sekundi, ko može neka baci Korgija? Dobro, bili su, mnogo su slatki. Snajpa će vas tamo, mama. Ne, ljudi, pazite snajp. Pazite snajp. Ima neku rukavicu, ljudi. Još 39, 36. Jao, evo Miko, hvala Miko, Belkiza. Jao, Bože, mili. A sa slikom 1100 ljudi, brate, šta ja ti kažem, pa to je firma. Jao, Ljudi, rukavica, ljudi. Jao, to sam ja. To je medeno, ljudi, snajp. Mnogo su slatki ljudi. Ljudi, imamo rukavicu, pa nek njoj budu Korgiji slatki kad je prestignemo. Snajp. Jao, evo ga! Evo ga! Milka! Jao, malo slatko. Bravo ljudi. Tako aktivaciju. To je igra, vidiš Marija, zato moraš čekati igru. Loli i Miku. Mika, hvala ljudi do neba. Hvala do neba. Jao što bi volela. Ljudi, hvala svima ljudi. Jednog da imam ovako malog ovde kući. Pa ti ne znaš, sve bi išla sa njim i iz sobe u sobu nosila bi ga u rukama. Mnogo su mi medeni. 1100 ljudi, tapkamo, svi šerujemo live. Mnogo su mi medeni. Ljudi, tapkamo, šerujemo, ljudi. Oj, pitanja, Miljana... Marija, imaš 2 pitanja. Zabole me glava, donesi mi brufeno, ozbiljno ti kaže mi vodu od njega. On pije vino, ti ćeš da piješ brufeno i vodu. Ja ne mogu. Ja kako ću ja nju jedan dan kad budem dobre volje tek izludit za ono što je jučer mi radila. Evo. A imaš 2 pitanja, ajde. Kakvo ti mišljenje imaš? Ajde, prvo ću te pitam ovako lakše pitanje. Zašto je lagao da me čuvao dete, kad mi nikad nije čuvao dete? Ne, pita, to je bilo prošlo, ne zanima me. Joj, Miljana, joj. Kaži mi, Filipe, kakvo ti mišljenje imaš o Anđeli Đuričić i o Gastozu? Evo ovako, reći ti iskreno. Što se tiče Gastoza, mislim da je u reality smislu jako namazan, jer svi ljudi koji su prošli onaj podrum, tamo, odnosno parove i to, mislim da su iz jedne drugačije dimenzije realitija nego što je Zadruga i Elita. Zanimljiv mi je, energičan i to, ali nije meni nešto naročito Gastos, kako bi ti rekao, nešto ono da mi je on, ne znam, to mi je, sva ta ekipa ima tu neku istu zajebancu. Razumiješ, i ne znam, ono, ne mogu ti definirati točno Gastosa, evo, ne mogu ti ga, ono, gotivan mi je lik, ali nije mi sad nešto da
da bi se ja nešto družio s njim, da mi on nešto sad, nemam pojma. Da, primitivna neka zajebancija, prisilna, ono, ja te stvari ne volim. Hvala Nije svima. mi sad Gastos neki, ono, ko što je mnogima kao ono brutalan igrač, ono. A sad, što se tiče Anđele Đuričić, Ružice ljudi. ona je evo i sa Majom imala neke i okršaje i ovo ono, ja sam rekao i Maji iskreno, mislim da je i Maja kriva za mnoge stvari u njihovim okršajima i zato što je došlo do tih nekih stvari, to sam rekao Maji iskreno. Što se tiče Anđele, mnogi su aludirali da se ja nešto imao s tom djevojkom. Ljudi puta 3. Čekaj, Miljana, ne čujem ga, čekaj. Moramo tako. Mnogi su aludirali da se ja nešto imao s njom, nikad nisam imao, to sam rekao iskreno i stvarno mi je drug i stvarno mi je prijatelj, onako ono, nismo mi neko ludilo prijatelji, ali da mi onako drugarica jeste i nisam to nikad krio, da mi je okej, a sad da se s mnogim stvarima ne slažem kod Anđele u Anđelinom učešću, to si u šestici vidjela, ja sam kritikovao mnogo puta, ali ono, gotivim curu.